κουσάδο σι δρεβό. Αρέδω σι σίνα. Η σικόνσο να πίσω κνίγο. Πατήσει. Δεν έκαι πυρέκου. Ει, στάρι. Ρε σιντέτς. Αλλά τι μέρα. Ράτκο Πόλιτσου. Ускоро долазимо у Љубљану и почињемо наше про за наш нови комад. Ја ћу режирати, ти ћеш глумити. Представа ће се звати Рац. Немој се смејати, мислим озбиљно. А сад порука за вас, драги гледалци. Испричаћу вам једну причу. 92. године Ратко Полић ме звао да играм у његовој животној представи Шекспирова Краља Лира, да играм гостера. Ја сам дошао, било је тешко доћи у том часу из Београда. Дошао сам и на премијери догодили се то да сам, и ти то сигурно сви знадете, да сам пао завезаних очију у оркестарску руку Цркаревог дома sa 5 metara visine. Mislio sam da sam mrtav, ipak kao što vidite nisam bio mrtav, i pročitat ću vam jedan mali odlomak o tome. Dakle, tamo je bilo sve stalo. Ratko Polić je sjedio na sredini scene i samuraja iz Kurosavinih filmova zagleda negdje u daljinu, kao da je tražio odgovor ovome beznađu koje se iznenada nadvilo nad njegovu životnu premijeru. Polako sam prilazio do njega, vukući svoju desnu nogu, koja je u tom času bila kao dio nekog stranog tijela. Prije nego sam izgovorio svoju rečenicu, je li to kraj, šapnuo sam Borisu Ostanu nešto, da mi donese viski, iza sebe. I započeli smo Ratko i ja, unatoč padu, našu scenu prepoznavanja. Ludi kralj i slijepi Gloster grlili su se tu pred gledalcima nekom posebnom snagom. Onako naslonjeni licem u lice, miješali smo zajedničke suze, koje su zapravo potresale naše tijelo i igrali svoju pravu sudbu. Kroz glavu su mi prolazili Lucija, Danilo, moja mrvica, Lenka i Jugoslavija koje više nema. I pomisao da je ovo možda kraj. Da će vjerojatno za koji čas srušiti se i umrijeti od nekog unutarnjeg krvarenja. Rat me nekako posebno i gotovo grčevito grlio. Kao da je osjećao kako je to sa mnom pala u provaliju čitava ona Jugoslavija u kojoj smo zajedno živjeli. Govorili smo naše tekstove, a misli su govorile drugo. Dodirujući njegovu ćelavu glavu, odmatao mi se film o njemu, tako posebno, izuzetno i ludo. Od čitave naše generacije, nitko nije toliko duboko bio u teatru kao Ratko Polić. Sve ono što su drugi, uključujući i mene, vještinom postizali, on je jednostavno bio. I ako bi trebalo za neku dobru predstavu skočiti, na primjer, zavezanih očiju u orkestarsku rupu Cankarjevog doma, on bi skočio. Znao je Rat sve tajne kazališne umjetnosti. I još nešto više. Imao je nešto posebno. Nešto što se ne da naučiti i što samo rijetki posjeduju. Božansko nadahnuće. Mala, jesi mi dobila ovaj džin? Pa donesi, izvinite, ne mogu bez rekvizite. Mora da je bela krajina u kojoj je rođen i odrastao, svojim sjenovitim bijelim brezama urezala duboke brazde u njegove godove. Tamo rekoše mi ajda posebno cvjeta. Grlili smo se tako, Rac i ja, na toj širokoj i prekomjerno dugačkoj pozornici Cankarevog doma, a oko nas su se svijala klasija ajde, i skrivala nas ko nekad u djetinstvu, kad smo svaki kroz svoja žitna polja putovali. Tako bespomoćni i zagrljeni, kao da smo željeli vratiti vrijeme. Slijepi, izluđeni,
tumarali smo Šekspirovim rečenicama, tražeći u njima poseban smisao koji više nije nikakve veze imao s ludim kraljem i slijepim gostom. Živio vas. Šašavi moj druže, užasno te volim. Dobar večer. Sem Jasmina Gabrijelčič, pulmologinja. To smo zdravniki, ki skušamo popraviti pljuča, oziroma ljudem dopovedati, da z njimi ni nič narobe, kar je v tem času mission impossible. Z veliko veselja in treme vas pozdravljam ta večer. Z laureatom se poznava par let, najin odnos je imel vzpone in padce, predvsem v meritvi saturacije na prstu, in je bil včasih veselo igra, je bil pa tudi drama. Imeti Ratka Poliča za pacienta je veselje, izziv in napor. Vrstni red poljuben. Če bi ga morala opisati z besedam, bi rekla talentiran, nefiltriran, galanten, da je vsaj malo dobri koži vem potem, da pogleda, kakšne čevlje nosim in jih komentira. In imava nekaj skupnega, oba stalno govoriva Jesus Christ. Dragi Ratko Polič Rac, velike čestitke za tole delo, ki terja napor. Vsem naprej želim lep večer in vsem nam velik zdravja in zdravja. Lahko noč. Dragi Rac, najprej si vstopil z idealistom skozi TV v dnevno sobo. In tako potem še mnogokrat, pa z glasom skozi radio. Uživo si skozi zid jezero vstopil v dvorano Doma kulture in jasno vedno zadeval uživo. Ko smo te kasneje imeli priložnost srečati na hodnikih in v internem klubu drame, sem si rekel, treba ga gledati v oči in srkati njegove zgodbe o življenju in umetnosti. Ti sprožaš, zahtevaš dialog, tudi ko se molči. In tako je tudi pri delu. Vedno terjaš stik, srečanje. Z glasom, dotikom, očmi ali mislijo. S partnerji in z občinstvom. Fenomenalna lekcija, kot tista, o kateri so nam govorili že na akademiji. Rad zna besedilo na prvi vaji. Vloga je že vstopila, je že v tebi, pripravljena na sodelovanje in vse spremembe. In pa lekcija redukcije, črtajmo to. Tega ne rabim, to bom odigral. Hvala ti, hvala ti za vse in še več, dragi RAC, raketa, angel in car umetnosti.